Početak septembra, početak nove školske godine, deca se vraćaju u kolektive, mališani u svoje vrtiće, a deca u školske klupe. Svi su se vratili, počela je i nova školska godina, a za pojedine roditelje to možda predstavlja i problem. Sa vraćanjem dece u kolektive javljaju se i dečje bolesti. Koje su to dečje bolesti najčešće početkom septembra meseca, kako ih prepoznati, kako im se suprotstaviti na neki način? O tome u jutarnjem programu televizije Senice razgovaram sa dr. Jelenom Trbojević, pedijatrom iz Doma zdravlja Smederevska Palanka. Doktorka, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro vas našli. Nekako posljednje dve godine dosta govorimo o COVID-u i bilo je priče vezano za COVID infekciju i kod deci početak školske godine, no eto, ministarstvo je rekla, sva deca idu u školu, pa evo ipak da vas za početak pitam, kakva je situacija što se koronavirusa tiče i kod dece? Što se koronavirusa tiče, dnevno smo imali do nekih 5 pozitivnih, odnosno tokom avgusta meseca možda od 290 testiranih 130 je bilo pozitivno, to je tokom čitavog meseca, s tim što je juče, tokom jučerašnjeg dana, taj broj nešto veći, od 20 testirano, 13 je pozitivnih, tako uglavnom su školska deca, znači pozitivna. Kliničke slike su uglavnom blaže, znači to je neka povišena temperatura, glavobolja, bolovi u mišićima, retko se javlja kašalj, znači curenje nosa i slično. Trenutno, osim korone, imamo epidemiju varičele ili ovčih boginja, koja je najzastupljenija među decom predškolskog uzrasta i tog mlađeg školskog uzrasta. To nam je onako trenutno baš aktuelno. Infekcije gornjih disajnih puteva, uglavnom virusne, nešto manji broj bakterijskih, odnosno to su faringitisi, i imamo stomačne infekcije, znači takozvane stomačne viruse. Evo, pomenuli ste malo čas koronavirus i simptome. Koliko zapravo sve to traje? Do nedelju dana temperatura 2-3 dana povišena, tako, oko 2-3 dana su ti, posle toga već bude nakon 2-3 dana bolje, do nedelju dana. E sad, kad govorimo o koronavirusu i tim simptomima i pomenuli ste i respiratorne infekcije, na neki način tu treba sve to razlikovati. Imamo, kažete, uglavnom su to virusne, ređe su te bakterijske infekcije. Pretpostavljam da kod tih gornjih respiratornih infekcija imate iste simptome kao kod koronavirusa. Kako ih prepoznajete? Šta je prehlada, šta je bakterijski infekcija? Ili imamo podatak, znači, o kontaktu. Pa uglavnom malo dominiraju simptomi, znači šta razlikuje. I imaju malo izraženije te bolove u mišićima, te neke opšte simptome, znači bolovi u mišićima, jaka glavobolja, malaksalost, onako izuzetna malaksalost, i to je onako, u principu mi istestiramo, znači kad posumnjamo, eventualno uradimo naravno i laboratorijske analize, uradimo antigenski brzi test, pa nam je to neki pokazatelj. E sad, jedan savjet roditelju, koliko primete, kad govorimo o toj nekoj mlađoj deci, određene simptome, da li treba reagovati na vreme, ukoliko se pojavi temperatura, ili sačekati da... Uvek treba sačekati, znači neki dan dati neki sirup, dati tečnost, dan, dva, tri, znači u zavisnosti od toga kako je detetu, kako dete izgleda, ako je ono raspoloženo, neka dva, tri dana, postoji nešto što može se reši i kod kuće, znači ne mora svaka temperatura da bude razlog za dolazak lekaru. Naravno, ako se njima učini da je dete loše, da je njegovo ponašanje neuobičajeno, svakako smo mi tu. Svakako da pomognete. Kad govorimo o tim bakterijskim infekcijama, opet traži se ispitivanja, pretpostavljam, i reaguje se onako kako mora kada su bakterije u pitanju, tu su tada antibiotici neophodni. Da,
Da. Samo u takvim slučajevima. Jeste, jeste. Znači, uglavnom je to, uglavnom uradimo laboratoriju, uglavnom nam to pokaže, znači... Da, ima tih problema. Evo, pomenuli ste i taj stomačni virus. Kako se manifestuje? Kako možemo da pomognemo detetu da je na neki način prebrodi sve te probleme? Stomačni virus se karakteriše mučninom, povraćanjem, bolovima u trbuhu, dijarejom, povišenom temperaturom. Pri tome dete može samo da ima slab apetit i povišenu temperaturu. Znači, eventualno, ne mora uvek da budu svi ti simptomi prisutni. Najbitnije je da se to odmiruje, u proseku traje nekih 3 do 5 dana, da se odmiruje, laganija ishrana i dosta tečnosti. To je otprilike ono što je najbitnije. Nadoknada tečnosti. Nadoknada tečnosti, da se hidrira, znači, eventualno probiotici i... E sad, ukoliko bude to neke komplikacije, doći ipak od svog izabranog pedijatra. Pomenuli ste da su boginje tu, varičele, je li tako? Naravno, naravno, dugo ih nije bilo u ovolikom broju. Ali znači, bilo je sporadično, jeste, bilo je sporadično, sad ih baš imamo u velikom broju, to se lako prepozna, to su ospice po koži, povišena temperatura koja ne mora da bude uvek prisutna kod dece. Takođe, pre nego što izbije ospa, mogu biti prisutni neki nespecifični simptomi. Malaksalost, glavobolja, može da bude prisutan i neki kašalj, curenje nosa. Ospa u početku su to onako sitne crvene tačkice, nakon čega se pojavljuju mehurići koji su u početku ispunjeni bistrom tečnošću, posle toga se ta tečnost zamuti i onda ta vezikula, tako se to zove, prsne i formira se krusta. Sveukupno bolest traje 3 nedelje, tako da je potrebno 3 nedelje da dete bude kod kuće. U toku prvih nedelju dana izbija ospa, tada je moguća svih 7 dana temperatura, najčešće to nije tako, povišena temperatura. Tokom druge nedelje se formiraju kruste i tokom treće nedelje te kruste otpadaju. Dete je najzaraznije 2 dana pre izbijanja ospe i neka 2 do 3 dana po izbijanju ospe. Znači, dokle god se ne formiraju one kruste, generalno dete je zarazno, zbog čega se to veoma lako širi, obzirom na tu zaraznost pre izbijanja ospe. Tu je bitno skidati temperaturu i postoje u apotekama različita sredstva koje ublažavaju svrab, obzirom da je ova ospa praćena kod neke dece izuzetno jakim svrabom. Znači, mazati dete, održavati ličnu higijenu, znači svakodnevno kupanje, odnosno tuširanje, i mirovanje. To uglavnom prođe bez ikakvih problema. Da li je to možda izraženije kod predškolaca ili kod školske dece sada? Kod svih predškolaca i ranog školskog uzrasta, tipa tu negde do 9 godina uzrasta. Javljaju se varičele, je li tako? Evo malo da se pozabavimo još jednim problemom, čini mi se, koji je sve prisutan, problem gojaznosti kod dece. Imate gojazne dece, pretpostavljamo i vi i vaših pacijenata, ali mislim to je ono što je naša realnost. I kod takve dece javljaju se određene hronične bolesti i šećerna bolest i povišen pritisak. Pretpostavljam da imate takvih slučajeva. Pa imamo, naravno. Evo, Batut je pred sam početak školske godine dao i neko uputstvo vezano za ishranu školaraca. Šta vi kao pedijatar možete da kažete i da poručite roditeljima kad dete krene u školu što se ishrane tiče? Da li je obavezan taj doručak? Pretpostavljam da jeste pred polazak u školu. Pa jeste, znači jeste. Obzirom da kod većine gojazne dece mi dobijamo podatak da je njima prvi obrok jako kasno, znači da je to tek užina kod nekih i ručak. Prvenstveno, znači, taj doručak, to apelujemo, znači, nedostatak fizičke aktivnosti, generalno
Jede se mnogo slatkoga, tih grickalica. Brza nekako hrana. Uvijek o tome govorimo. Jeste, brza hrana. Znači, apelujemo na pravilnu ishranu, na unos voća i povrća, na to da deca jedu kuvano, da doručkuju kod kuće, da se bave fizičkom aktivnošću. Eto, to je jedan savjet. I još jedna jako aktuelna tema, to je ta HPV vakcina koja je počela da se distribuira i da se daje deci određenog uzrasta. Kakva je situacija kod nas u Domu zdravlja? Mi smo započeli vakcinaciju. Za sada ta vakcina nije obavezna. Uh-huh. Znači, po onaj ko želi uzrasta, devojčice i dečaci, uzrasta od 9 do 18 godina mogu da se prijave, da prime vakcinu. Vakcina se dobija u uzrastu do 14 godina u 2 doze, nakon toga u 3 doze. Jedna jako onako vakcina koja štiti od jedne vrste karcinoma, znači karcinom grlića, materice prvenstveno, i od ostalih, ali najviše je zaštita od te vrste karcinoma. Tako da za sada je to još uvek na dobrovoljnoj bazi i mi vakcinišemo one koji su se prijavili. Koliko imate do sada vakcinisanih HPV vakcina? Pa nekih 30-ak, znači vakcinisanih prvom dozom. Počeli smo, znači, i druge doze da dajemo. Imamo još prijavljenih, tako da vakcinacija je u toku. Što se obavezne vakcinacije dece, mališana, tiče, tu ide sve po planu, onako da, kao koji da, preporuka. Znači, tu, to se odvija kontinuirano. Nekako se govori o toj MMR vakcine, ili roditelji dolaze za MMR vakcinu da deci da se daju? Dolaze. Imamo nešto manji broj vakcinisanih, to je uglavnom predškolski uzrast, ali trudimo se. Dobro. I sad mi recite, evo, govorili smo o tim dečjim bolestima koje su prisutne početkom septembra, ili ima malo više pregleda sad ovih dana? Nešto veći broj pregleda. Nešto veći broj pregleda. Evo, ne mogu da kažem da je baš gužva, ali nešto veći broj pregleda, pa ta otprilike od 1. septembra. Dobro. Vaš savjet je da roditelji prate svoje zdravstveno stanje dete? Da prate svoje dete, da mu pomognu time što će dati nešto protiv povišene temperature, dati dovoljno tečnosti i eventualno dovesti, znači nakon dan, dva, dovesti dete kod pedijatra.